Pozdrav svima ljudi, ja sam Elvis Gamer, danas ću se malo zezati. Kao što sam rekao, snimat ćemo pes. U onom prošlom videu. To se smiješ ti budete, mazom. Ali... pes ćemo snimat malo kasnije. Sad malo se zezamo. Znači, ja ne znam da sviram, ali volim gitaru. Volim mi, hello ave Pazite drugi kanal iz Gamera na kom ćemo snimati pes. Ako ne vidite nešto, to je televizor tamo. Snimat ćemo sutra pitanja i odgovore, napišite pitanja. Evo govorim i u ovom videu, Znači sutra snimamo pitanja i odgovore, Posjetite znači drugi kanal, sutra ćemo i danas ćemo snimati. To je sa malo kasnije. Dobra, sad ću to ući. Znači, pozdravljam Blue Boy Jeansa i mog brata Elmar Enesa. Znači, ko što rekao, u onom prošlom videu snimam više što pričam, ako ono, to što sam tu opušten. Ali nam tamo moram koncentrisat na golove, na pobjedu, na nešto. Ili dobro, kad igram primjer na kompu, onu igru, dobro, tu se ne trebam koncentrisati, to je lagano. Tako da, ja više volim da se naima, kako pričam ja i družimo se mi. Normalno, napišite pitanja, i snimat ćemo to sutra. To jeste nećemo biti, možda ćemo ići, da ne. Nema se, uglavnom ćemo snimati mi, uvijek ćemo snimati, nikad nećemo prestati mi, Dok sam ja tamburo sine, prošla već 4 minute. Dok je tamburo? Tamo vidite, bio je bingo na televiziji, bak televizija, to benzi. Ko što rekoh, više volim da pričam ja. Ako hoćete, mogu snimiti. Stvar neće, pa snimati sutra pitanja, odgovore, ba. I ako budemo imali 1, 2, bilo kako pitanja snimati. Znači, volim da pitanja snimati. Normalno sad ćemo snimiti jedno igricu, ali ja sam komp. Tek sam ga uzuo, a već sam nešto sjebu na njemu, tako da to ćete kako budemo igrati. Stvar neću igru igrati uopšte. Sutra ću ili preko sutra ću tu donijeti.
dong. Brate jo, spávaš li, na noci je zong, ding dong dong. Blate hlobo, blate hlobo, bez veze, tam muram, puno serem serem, Edi se, nemoj više da sereš ti, nemoj više da sereš ti. Normalno, puno sebe, evo. Danas nam ispričam jednu priču, ja sam to bio u školu na odmoru. Moj drug uzeo krompir u staluzima. Kaže sad njemu žena, dehidrirat ćeš od krompira uz malo burek nešto. Kažem ja, demen zeljancu jedem. Kažem ja, žena, vidiš ova jede travu, on će biti zdrav. Kažem ja, ženi, ma jedem ti ja, ženo, pa sve što stigne. I normalno je sad djenku da ništa nije ni vidio. A danas mi je toliko bilo smiješno, ono, nije to smiješno, ali eto. Nije danas to bilo. Blue Boy Jeans. On je nešto stigao do zadnje epizode, to skoro dok sve emisije radi. I nešto je pokvario. To i mora sad sve ispričati. To je meni smiješno. I danas smo se posvađali, grupa 5-1 na Viberu, ko jednog lista jebote što nije dala ova curca drugu. Pozdravljam Tarika Kadrića. I mi smo se posvađali, to je bila priča, jedna nije za pričat, strip, eto, poruka, kažem ja. Ali opet, mi smo školu bili onda dobro i sad se opet ne svađamo, pa eto. Snimat ćemo pitanja odgovore, snimat ćemo sad igricu. Dobro pitanje, odgovore tek sutra. Da mi nema dužili epizodi. Puno bude tamo. Snimio sam jednu epizodu, pogledajte ako nije pogledao ovu, ako nije pogledao prije ovu epizodu. Ono sam spominjao da nisam radio. Međutim, ja sam radio za napisano video odmah, normalno. I normalno sam opet upalio kameru da ja snimam to. Ja mislim da to ti nosiš puno, to te pravno. Ti ja puta moram jebote. Da mi prekinemo video. Pa da, onda da. Znači, da mi prekinemo video, da bude, ovo krenemo postavljati. Da, snimimo neku igricu, da igramo. I da mi